jesmo izgubili. Da vam kažem nešto, današnja utakmica je, to je jako sad i teško više i pričati, toliko uzbuđenja, toliko i nervoze u ovom studiju posle utakmice i nadanja i svega. Da vam teže bilo sada ili kad smo odigrali na kraju nerešeno sa Kamerunom? Meni pošteno bilo je teže protiv Kameruna kada smo imali sve u svojim rukama, ali na današnja utakmica, šta da kažem? Ajmo polako. Hoćete da sačekamo malo da se slegnu? Loše smo je otvorili već u prvoj minuti jer su već imali jednu dobru šansu. To je ovako bila malo nervoza. Primili smo go nesrećno, iako smo mogli bolje da reagujemo, ali ipak je bio autogol, lopta je skrenula od nogu od Malog Pavlovića. Vratili smo se, imali smo jednu fenomenalnu šansu kod stative gdje je jako dobro ekipa odigrala pas, igru, Vlahovićevo otvaranje, unutrašnja, ta spoljna leva od Živkovića u stativu, ali nije htjela. I onda smo se onako nekako probudili sa dva sjajna gola. Ovaj prvi smo rekli da je majstorija Tadića i nebeskog skakača Mitrovića. Vlahović je iskoristio jednu šansu. Nekako ja, da ne pametujem i da ne dužim, ali mislim da fizička sprema nije bila na nivou naših igrača, jer su oni došli neki povređeni, nemaju ritam, nemaju treninge, nemaju utakmice u nogama. Ja mislim, Nenad, i ti se slažeš.